E pa izvolite. Hvala. Sama sam ga napravila. Ozbiljno? Da, pa htjela sam da probam i ja. Neke žene to stalno rade. Kako vam se čini? Čudno, je. Čudan. Osjeća se malo na ribu. Da, bakalar. Sada ga u sve stavljaju. Ima i mesa. Piletina. Da, belo meso odstoji u pacu od crnog luka, račića i jagoda. Da, to baš daje šmek. Šta je ovo? To je poseban specijalitet. Svinjska crevca prelivena crnom čokoladom. Zanimljiva kombinacija. Baš mi je drago da vam se sviđa. Da ćeš se ti 100%. Jeste za još kafice? Može. Otkrila sam kad se kašičica senfa stavi u filter kafu. Kafa je odlična. Pa gde su?